Dobrodošli nazad u studio, vratili smo se posle malo duže pauze. Sada na teren stupaju ekipe FON2 i Pravoslavno-bogoslovski fakultet, koji do duše ima partiju manje, ali i četiri boda i definitivno šansu da se bori za to četvrto mesto. Tako da ovo je bukvalno za njih možda i odlučujuća partija. Ako uspeju da uskrate bodove FON-u, a uzmu sve za sebe, boga mi, ova grupa još nije ni blizu razrešena. Da, ima velike šanse. Sada ako njih pobede oba gejma, ima velike šanse da nađu u top 4 i imaju šansu za gaming room. FON nije igrao već dugo, odavno ih nismo videli, to je ovaj drugi tim. Međutim, Bogoslovi su preskočili prvih par kola i onda su nekako sve odigrali u jednom danu. Pokazali su solidne partije, međutim nisu skupili baš mnogo bodova. Sad imaju eto prilike, dolaze sveži, imali su prilike da gledaju FON koji možda nije toliko uigran. Šta možemo očekivati od njih sad? Vidjet ćemo. Svašta može da bude. Da li su vežbali, da li nisu. Jel misliš da se nadaju tom četvrtom mestu ili možda do nekle, ajde? Pa što da ne, ostvarilo. Čim su došli, jel da? Pa da, nisu ovo amatersko takmičenje, nisu ovde profesionalci. Iako vidimo da FON ima i majice i ovo i ono, verovatno da oni vežbaju da igraju to češće malo. Ali što ih ne bi pobedili, vidjet ću. Eto, imat ćemo prilike da vidimo kako će se oni snaći. Koje možda pikove možemo očekivati? Sad smo videli dosta novih stvari, eto tog Rubika koji se nije možda baš proslavio. Videli smo šta je još bilo interesantno u prošlom dvomeču. Pa ne znam, igrali su, prošlo su igrali standardno, znači Slardar. Duo, Oracle, Huskar. Koji nije prošao, baš fail pick je bio to. Ne znam šta momci vole da igraju i kako vole da igraju, da vole da idu na push, da li vole da idu da jure ljude po mapi da ih ubiju. Slark se baš dobro pokazao. Slark je odličan pick bio. Ja se njega ne bi nikad setio. Evo, pick and ban je spreman, sad ćemo Ajde, da vidimo. Ajde da vidimo šta se dešava, šta će da biraju. Evo ga, znači FON na raid je strani, dok su momci sa Pravoslavno-bogoslovskog fakulteta na dire ekipi, vidimo njihove zastave, Dead grbove. Dead Prophet je banovan dole strane, mogila PDF. Tako je, vratno su videli, možda prošli meč. Pa Omni Knight ban od strane FON-a. Omni Knight se jako često banuje sad u ovoj meti, gotovo nema meča između, ajde kažem, malo zbiljnih timova gde Omni Knight nije banovan. Pa da, evo Dark Willow dole, dobro. Mislim ovde, na ovoj Asocijalop studentskoj ligi, ja i nisam vidio nešto da se igra Dark Willow. To ponekad je vidimo. Pa da, to očigledno sad, pošto je tek ubačen kao da se igra u kartu modu. U stvari čak i bilo je par onako momaka koji su baš dobro odigrali. Uglavnom je otrane jer ne znaju baš protiv nje toliko dobro da igraju, pa kao ajde da se rešimo toga da nam ne stvara neke probleme. Pa da, pa ja nisam ni primetio da su igrali, eto više ti si rekao dvoje, troje. Sigurno je bilo, da, 3-4 puta možda čak. Stvarno ne znam. Dobar je, korisan hero, ja sam vidio nju je prvi počeo da igra Liquid. Igrali su dobro, koristan je hero, ima fear, ima svašta nešto, nov hero, vidjet ću. Može i da ode kao carry. Ima neki nenormalan attack speed, nešto 200% attack speeda na ne znam 20. levelu, tako da može svašta. Evo, sad se malo čeka, FON čeka da vidi šta će. Razmišljaju, gledaju možda koje pikove imaju, mada mislim da je ovde FON nekako dosta poznatiji i otvoreniji tim nego momci sa Pravoslavnog fakulteta. I možda donekle im je možda teže da ih pročitaju, a vidimo da mnogo brže padaju banovi upravo sa Bogoslovije. Evo Rubik, dole je Tuskar banova. Tuskar isto interesantan heroj, dosta koristan. Kako nije? Nima, može da zablokira, može znači da ubaci ceo tim u snowball da napadnu tako. Svašta može. On može čak i carry isto da bude, možda igra mid. Umeli su pro igrači da ga igraju, uzme se neki dezolator, nešto, krituje, stvarno može dosta damage-a da skine, vidimo, ono, dobri. Evo ovde su gore, FON je panov disruptora, isto, dobar, koristan support. Evo, čekamo na taj prvi pik Bogoslovije, bit će to Shadow Shaman, gledali smo ga obe prošle partije, standardan pik. Ima taj dobar stun, ulti njegov, na kraju se ispostavilo da je bio možda i ključan za pobedu. Dosta ranije su uspeli da završe nego što bi možda i bi inače uradili. Da. Na kraju uzeo onaj refresher, je dobio Slarka, bacio dve ture zmijica u bazu i razrušio sve. Tako da, uvek koristan hero. Evo ga, Sand King. Sand King za FON. Počeli su standardni pikovi, koji iz prošle partije prilike. Ista dva heroja. Dobar je bio Sand King, mada često su ga hvatali u nekim nezgodnim pozicijama, te na brdu, te u livadi, te u reci. Da, da, na brdu je tamo gledao. Rekli smo već neke žene u drveću, ali uvatiše ga. Ogrom magije, odavno nije bio biran kao support, ali mnogo dobar buffer. Da.
buffer, jako tvrd hero, ima 8 armora na prvom levelu, znači ne mogu 3 heroja da ga ubiju. Uvek koristan, znači ima bloodlust, ima, može da stanuje, može da uspori. A, evo, Riki Maru, ovo nisam dugo video. Riki, ja smo imali prilike jednom da vidimo, bio je dosta dobar, ali mislim da su na kraju. Da. Mislim da su ga baš momci sa Bogoslovije igrali. Da, Riki je užasno dosadan hero, ali jako dobar, može da, znači, da kao scout da služi, da ide da gleda gde su drugi heroji, da ih prati. Sada ponovo banovi, vidjećemo šta će to biti. Gore Obsidian Destroyer, banovan. Šta ide uz ovog Rikija, šta mu onako mnogo pomaže, može da ga uklone momci sa fona? Pa ne znam, s njim u kombinaciji sa tačno šta bi mogao ovaj da bude najbolje, ali... Stvarno ne znam. Ne znam ni Riki, ne znam ni šta se igra sad Riki, neki rom, da li će da romuje, da li će da skautira, da li će se držati nekog lane-a, ne znam šta će da igra. Može na kraju, može na kraju se transformiše u carry-a. Ima jako mnogo damage-a posle, agility-a kad nam ovaj, nabuđi, može jako ovaj, dosta damage-a da nanese. Pogotovo na ovaj ulti sad koji ima, ko stoji u ultiju, neće se provesti dobro. Dole je Jagger banovan, gore je ovaj Chaos Knight banovan. Gledamo dalje, banovi pali Chaos Knight, kao što si rekao, Jagger. Nećemo gledati Jaggera, bio je sasvim dominantan u prvoj partiji, međutim posle nisu hteli da ga izaberu, odlučili su se za Svena. Sven na kraju zamalo dobio game. Da, umalo, samo ranije da je BKB onda bio napravio, sigurno bi ovaj, u drugačijem smeru otišao meča, ali eto. Ovde dole vidimo ovaj Phantom Assassin da je banovan. E sad biraju momci iz fona. Da vidimo šta će ići, još ništa nisu otkrili, imaju te supportove, ajde ovog Sand Kinga koji će biti onako malo roaming. Imaju prilike i da counteruju možda nešto, i da naprave nešto interesantno i možda da uzmu neki kombo. Sad ćemo da vidimo. Definitivno razmišljaju, nema potrebe da žure, ima još preko minut. I oni su uigrana ekipa, ali kao što vidimo u tabeli, jesu to četvrto mesto, ali totalno zasluženo. Možda su čak mogli da ugrabe možda i neki bod više, ali dobro. Eto, sad im je priliku možda protiv Bogoslovije da se pokažu da zaslužuju to četvrto mesto, da su zasluženo, ajde da kažem, blagi favorit. Da. Sad je pitanje, jeli, mislim da je ovde sve se lomi oko toga koliko se Bogoslovija spremala za ovo. Da li su nešto vežbali, da li su imali, sazgradili neku taktiku. Evo, Shadow Demon. Sad ćemo da vidimo. Šta misliš o njemu? Isto jako dobar hero, burst, ima isto ozbiljan burst ovaj na šestom levelu. Može da spašava svoje... Ja mislim da će gore oni uzeti Lunu, sad vidjet ćemo. Standardno ide Shadow Demon Luna, to je ta neka kombinacija za push i to bukvalo može game se završiti 20 minuta. A vidjet ćemo šta su oni planirali. Mogu li možda da im ukradu momci sa Bogoslovije Lunu? Mogu da ukradu, a mogu da i banuju sad, ovaj vidjet ćemo šta hoće da uradi. Sad ja mislim u stvari da... Sad ćemo da im... Oni još jedan, ali tako pik dole imaju. Oni biraju i onda bira ponovo ovaj... E. Bira ponovo fun. Onda im jedino preostaje da im ukradu. Ili da ih puste na Lunu. Znači, ako sad su primetili da je ta Luna problem, mogu sad samo da je ukradu, a ako ne, onda će oni možda sledeći pa da, sad ne znam koliko se njima uklapa, mislim, svakako bi imali sa Lunom neki push, ovaj, opet, ovaj, Shadow Shaman baci, ovaj. Beastmaster, bio je dosta upečatljiv prošli game, malo su ga vatali, ali imao je milion i živutki. Ali ja to isto u kombinaciji sa Shadow Shamanom, isto potpuno, ovaj, tako je. Isti pick, samo Riki je tu po... Sniper! Sad nije mi biće to vjerojatno mid lane sniper, sada imaju momci priliku sa Bogoslovije da ga neko counteruju. Šta je na dobro na lane-u protiv snajpera? Šta ga pritiska, šta mu ne da? Možda neki divan... Phantom Assassin je bio dobar, ja mislim, protiv njega. Storm Spirit je dobar protiv njega. Na šestom levelu može njega Storm da pojede. Ne znam još. Nešto što možda skoči na snajpera, znači ne nešto na daljinu da se puca, jer on može da kajtuje, baci šapnel, pobegne, vrati se, baci još jedan, ima 2-3 šapnela, ona... Znači, nešto što može odskočenje njega da mu bude tu blizu. Znači, tako neki heroj ovaj. Čak mislim i Windranger možda da nije loš proti njega. Nisam siguran. Koliko ih je možda iznenadio sad malo snajper? Koliko se nisu nadali? Ja mislim da su oni očekivali ovaj Lunu, sigurno da ovaj pika, ali eto. Ako im ne banuju, moće možda i da pikuju Lunu, vidjet ćemo.
Sad gledamo još jedan. Imati, onda će imati žestog push, ovaj, pogotovo sa Bloodlustom od Ogre Magije, to se zna, to mnogo ekipa igra, pogotovo kineske ekipe igraju ovaj Ogre Magije Sniper kombinaciju, Bloodlustuju ga i on šamara ovaj kurac sa 100 metara ih udara i nikom ne može da mu priđe. Najbitnije je zaštiti snajpera, a imaju zaštitu za njega, imaju dosta stanova, Shadow Demon može da ga ovaj, spasi isto da ga pretvori, ono, pitat ću. I evo, bit će to Invoker, dobar protiv snajpera, jel da može da ga outdamage-uje? Može da ga damage-uje, može da gubije ovaj, uvek i da rašta, znači ako priđe ovaj Shadow Shaman, može snajpera ako šap, ovaj, uvati u, da, zaboravio sam kako se zove sad magija od ove Shadow Shamana. Oni stani, jel tako, svetlići? Da, da, da. Ovaj Invoker može malo ga iščuka da mu baci samo strike i da gubi lagano, tako da ovo. I to je nije loše u kombinaciji, to sam htio od početku kažem, kad su Rikija pikovali, ja sam mislio da Invoker uopšte nije loše. Može da scoutira, ako je neko na malog healta, on može samo strike da baci proveren, da vidi tačno gde kod ide i da ga ubije svaki put. Tako da, očekivao sam ovakav pik, ali rekao, ajde, može da se ne izletim. I evo, sad ćemo vidjeti šta će biti finalni banovi, da li sada, koliko se Luna uklapa sad kao finalni pik ovde u fon, da li možda nju ukloniti ili vidimo ovde Void je banovan? Može Luna, što da ne, njima fali, znači safe lane carry, Luna lagano možda farma protiv ovih heroja. Mogu Luna lagano da piku. Banovali su... Lunu su banovali, pa... Tako je, prepoznali su to, definitivno, znaju momci sa Bogoslovije šta rade, vidi se ovde. Vidi se ovde o čemu se radi, razmišljali su o tome, rešili su da ne uzmu odmah i možda su i bolje ovako odradili. Ne, ovako što su odgovorili na snajpera, a ne na Lunu. Ja sam mislio i ranije da će možda nešto tako se desiti, ali eto, mislim sad su dobili šansu i uradili su to. Oni su gore Voida banovali. I evo, sad im treba neki carry, šta bi to moglo da bude? Ja sad ne znam, dosta carry, a dobrih je banovano ovde, sad ovaj vidimo, Jugger, Phantom, Chaos Knight, Void. Znači šta im ostavim, pa ostavim tu Sven, ostavim ovaj Spectra, ostavim Slark. Šta može još da bude dobro? Ja razmišljam sad, ne znam šta može tu da bude dobro. Invoker s nekim dobrim, sad ćemo da imamo, evo sad pikujem. Giro. Giro, uopšte to nije loš pik, dobar pik. Invoker kad kastuje njegov onaj damage, da ovaj može baš jako da pljuje, da udara, da skida dosta damage i towerima i neprijateljima. Brz pik, Fona, bit će to lifesteal. Lifesteal, pa da. Dobar pik, odličan protiv Invokera, odličan protiv magija. Nisam siguran, mislim da ovaj Roar od Beastmastera radi na lifestealeru, ali svakako dobar pik. Tako da, vidjet ćemo, bit će ovo zanimljiv game, ja mislim. Biće definitivno interesantno, snajper i heroj kojeg je uvijek zanimljivo gledati sa druge strane, isto dosta interesantni pikovi, ima tog Beastmastera koji uvijek pušuje, uvijek gura, stalno pritiska, imamo Invokera koga je uvijek isto zanimljivo gledati. Da. Baca taj Sun Strike koji ako pogodi stvarno možda napravi velike probleme. I ovako kada gledaš ove kompozicije, ko ti deluje da ima veću prednost, da li Fon ili PBF? Ja znam, mislim da su izjednačeni, ali mislim da PBF ima. Po meni malo bolji pik, ali vidjet ćemo, ne znam, to je moje mišljenje. Beastmaster i Shadow Shaman su se pokazali kao dobra dva pika. Dobar push, vidjeli smo da Beastmaster na 6. levelu ide da molira sam strane. Tako da, vidjet ćemo. Tu je Invoker. Znači, Invokeru treba malo više prostora da se nafarma. Znači, on će trebati vjerovatno i smida malo vudze i dalje, ali ja mu dajem malo veću prednost u odnosu na snajpera na midu. U odnosu na to kako budu gankovali. Znači, ako ekipa bude dobro gankovala, može to Invoker dobro to će možda biti taj mid lane i onako odlučujući možda lane. Da, da, po meni, vidjet ćemo. Mislim da će Beastmaster svoj lane dobiti, ali ko zna šta će se desiti. Eto, meč je spreman, mi dobro imamo ko će izaći kao pobednik, da li Sniper ili Invoker, a siguran sam da će biti jako zanimljivo. Evo ga, Giro doleće ovde na top lane, da, ali prošli put smo videli dosta rane akcije, bilo je First Bloodova u drugom minutu i prvom i u drugom meču, da li sad pokušati nešto slično? Riki je ovde skriven, uvek može se pokušati sada. Da li će probati nešto scoutuje, nekog da otkrije? Pa, očigledno da stoji ovde, da ne treba već da krene skutira i eventualno bounty da proba da ukrade, ali...
Evo, krenuo je. Krenuo je, krenuo je. Čekao malo da se svi pozicioniraju, onda ide polako. E sad, da li će nešto i uspeti? Aha, tu je Sand King. Mislim da će uzeti ovo. Burn se smeje. Uhu, čak će ga i napasti. Mipo Inzaghi ipak odlučuje da se povuče. Shvatio šta se dešava, o čemu se radi. Tu je Shadow Shaman, tu je Giro, tu je... Ofanzivan ward ovaj Shadow Shaman stavio. Jako lep ward. Sad će da vidi tačno gde se ovaj Sand King u bilo kom momentu nalazi. Ako odluči da ode da farma kampove, oni mogu ga izgankuju. Dole vidimo 3 lane. Znači, Lifestealer će da ima free farm dole, ja bih rekao. Gore isto 3 lane. Ta... Identične taktike. Pa, da. Samo mi se čini da će Sand King možda malo više romovati, pokušavati negde drugde, ali evo, gledamo ga ovde. Agresivan je. Moći se eventualno kad uzme drugi, treći level, znači da uzme ovaj pršin. Evo, već vidim ovde napad. Ovo, krenuli su na Beastmastera ovde. Da, sad će da ga tuče ogre ovaj s ovom baseball palicom. Jednostavno, pokazuju ko je gazda, neće se ovde najesti nešto puno kripova. Nema šanse on ovde. Prošli game Beastmaster imao dobar, zato što je igrao 1 na 1 sa Svenom, pa ima dobar farm ovako. Teško. Vidimo Sand King gore gubi health, šta se dešava, da li će pasti? Malo će faliti ovde za Sand Kinga. Da li Riki može završiti? Ne može, nažalost. I sam strike. Ništa, maši sam strike. Za dlaku, odlično, odlično je bilo, ali... Ispe da izbegne to Mipo. Po meni treba odmah, ne da traži kill sam strike-om, nego jednostavno treba da ga baci kad je ono šekalovan, pa bio šekalovan. Ubili bi ga sad, ali eto. Dobro, ne vaj, zagrevaju se još malo, još je rano. Da, malo da proradi ruke. Tako je, malo da se uigraju sad. Tu evo, su Gogre sa 8 armora, bije ga. Lomi Beastmastera kao ništa, sad da li će imati dovoljno damage-a? Nema, pobeći će on. Ovo je map koji je dobar, tako da... Beast u velikim problemima ovde, neće biti za njega ni početnog farma, ni experience-a. Ništa. Gledamo Akicu, Lomi Walkeru. Lepo izgleda, vrte se ove kugle, baš je moćan. Snajper. Delo je malo agresivno, ali ne može on u početku ništa. Ne može, jako mali damage, on može samo da kljuca pomalo i to je to, ništa više. Evo vidimo na midu dolazi ovaj... Riki. Ne, vraća se gore. Malo scoutovo. Uzuje ovaj haste. Traže oni Sand Kinga. Mislim da pokušavaju da mu naprave neku sad zamku. Sad mogu da gubi, ako sam strike bude dobar, oni mogu njega da ubiju lako. E, sad treba čekati samo Shadow Shamana to je to. I... Evo, uvati gu, evo ga Shadow Shaman, ili imamo Sand Strike. Ma nema, nije. Nije ni bio potreban ovde. Odlična akcija, super su to odradili, stvarno strpljivo je čekao Riki i jednostavno pustili su Sand Kinga da pritisne, da pušuje i na kraju je... Nepotreban Sound Strike, ali Invokera treba hraniti, tako da po meni uvek treba pustiti njemu Sound Strike da on što pre nafarma ovaj Aghanim i da više ovaj, i brže može te magije da rotira i da uzima, tako da... Možda su jednostavno hteli možda da ajde, nećemo mu dati ovaj, daće mu neki sledeći, bit će prilike. Pa bit će kako neće, evo gore kill. Opa, pao je ovde. Giro je pao od Inzaghi. Bio je jako nisko sa healthom, mislio sam da će se vratiti, ali eto ipak ostao malo onako greedy. Nije očekivao da će ga ovaj vrlo napasti. Tako, hteo taj experience, hteo taj golde i na kraju su ga uhvatili i eto vratili. Milo za drago što se kaže. Pa da. Da vidimo ove last hitove samo, da vidimo šta se tu dešava. Kako se nose ovde? Opa, Invoker u malim problemima, 3 heroja su na njega, tu stigao Beastmaster da pomogne, ali ne može ništa više da uradi osim malo da ih uplaši. Juri sada, ogre magije, ali on previše mastan i debeo da bi bilo šta evo, se dogodilo. Evo vidimo da Lifestealer ima free farm dole, Beastmaster, nisu to loše rotacije, uvijek treba mi da pomoći, ali... Što više ostavljaju i duže ovog Lifestealera, on će biti sve deblji i deblji. Vidjet ćemo na koji će prvi item da ide, da li će dobiti armor, da li će ići rezolator. Stiže kurir, Lifestealeru pokupio je punu torbu itema. Pa da. Ima svega pomalo. Ma da. Može ovde do sutra stoji. Lagano moje, uff. Beastmaster nije na vidiku. Gotovo savršena situacija za njega ovde. Evo, Beastmaster, ne znam da li ima, ne vidi da ima regije, vama nema harpa. U, našao je Shadow Demon ovde, da li će uspeti nešto da uradi? Ma ne, to Banish ide i odalje se. Na midu da vidimo šta se dešava.
Stiže ogr magije, ali... Nešto da vratimo vamo, da vidimo. U, Beastmaster u problemima, zagrizao više nego što možda zvaće. Manje gotovo. Ne. Da li će imati dovoljno damage-a i još jedan udarac ogre, fali. Ogre van forme, totalno ne može da ga stigne, jako je debeo. Ruče... Mnogo je, mnogo se jelo, bila je dugačka sezona, slave, slavlja, Uskrs, Božić. I jednostavno se nakupilo ovaj... Čak je Beastmaster ubio Shadow Demon, tako da... Eto, bar je nešto dobio. Džaba ste krečili, da. Dobio je više nego što je zaslužio. Još ako nađe ove regije dole, pa on će biti srećan kao tranzistor. Što se tako kaže, zbog čega su tranzistori srećni? To ne znam, ja sam tako čuo, tako ja govorim, ne znam, što, tranzistor. Valjda tranzistor je srećan kad zasvira. Aha, kao, setili su mi se to. Ili gde je sad moderna tehnologija pa ima radio na svakom telefonu i onda više niko ne pali ni radio. Ili ko ciganče kad dobije napolitanku, eto tako. To je definitivno bolji izraz. Da, eto. Regije i dalje dole. Snajper gađa ovog na midu. Evo, gledamo Rikija sad tu sa Shadow. Mi po Inzaghi se fino bori gore. Još 2 kila ima, pa mislim, to ne može bolje. Lepo, lepo, malo je stradao na startu, ali posle toga se vratio. Sad on može, on, mislim, on je budžio stan. Ovaj, ja sam više za to ovaj, da je išao na drugu i treću magiju, da može da farma ovaj, neutralno ove kampove i to, ali... Eto. Stiže gore, konjica, vidim, troje igrača. Pa zato što su ovaj, videli su da Lifestealer dobija dole, mislim, ima 3000 golda. Ovaj, Beastmaster ni nema ni za grisine. O, pustili su ga samo dole, nema šanse, Beastmaster njega nikad u životu dubi. A, sad vidimo ovde, Riki glođe. O, dastovanje Riki, Riki je završio svoju priču. Riki bega, ali čini se da je u problemima, benišovan i mislim da je ovo Riki bega, mrtav, ali Mipo ne da. A, to je to, treći kill za Mipa, hat-trick Mipo Inzaghi. Boga mi, krenulo ih je dva, možda nekako i kao kruša. U Milanu 95. tako Inzaghi sad, ima 3 komada, da. Nije bio u offsidu. Sam misliš da li mu je baš to bio uzor, ali da, tako nazove sebe. Možda je ovaj, možda mu je neki dalji rođak. Moguće, ko zna. Mipo Inzaghi, a ovaj Pipo Inzaghi. Ključni heroji na strani Fona drže svo zlato, čini mi se. Snajper, Lifestealer, gotovo je li na vrhu. Da, Giro zaostaje malo, Invoker ovaj, u odnosu na Snajpera to je 200 golda, to nije neka bitna razlika. Evo, opa, napad, evo akcije napada. Na Snajper, ali tu su dobar, svi. Dobar sound strike i ništa. Pogodio ga, ali se ovaj, splitova se taj damage, evo, Rasta je pao. Uf, snajper agresivan sad, ali jednostavno... Snajper ga je pogodio, ovaj... Ali ništa. Malo. Boga mi, lepa akcija, ali nekako kao da su nekako previše želeli, a malo su mogli. Da, da, jako slabo. Nisu imali dovoljno damage za tog snajpera, iako je taj Sunstrike pogodio jednostavno, nijansa im je nedostajala i na kraju im se vratilo, to sada 4 ubistva za Fon i oni polako i sigurno povećavaju taj net worth. O da. Lifestealer evo ide na ovaj, na Radiance prvi ajta. Lifestealer je 7. level, Beastmaster 4. Ogre Magi je tu. Mislim da je Beastmaster u velikim problemima sad, jede ga. Možda će i... Kida u mesu. Bravo, Burn je uradio ovaj. Opa, da vidimo šta će se ovde desiti. Ma i po Inzaghi u problemima. On bi ubio obojicu, nego je ovaj, dobio je smoke od Rikija i nije uspio stand da uredi, to je problem bio. On bi ubio obojicu sad i Rush, ovaj Shadow Demona i ovaj Shadow Demona. Šamana. Šamana i kako se zove, i Rikija bi ubio. Ajde, vidimo ovde nam idu. A ube, Invoker u malim problemima ovde, pada veliki damage, da li će snajper završiti ovo na kraju i BAM! Bravo za snajper. Evo malo nije Shadow Demon pao. Ali nije, živ je i sada snajper pritiska i dalje. Kreću veoma, veoma odlučno. Mipo Inzaghi igra agresivno, makoliko bio, da kažemo, u nekoj nezavidnijoj situaciji. Konstantno ga ubijaju, genkuju, konstantno je tu troje ljudi na njega. Ali on kao da ne mari za tim. Da, da. Mislim da bih, kažem, opet samo trebao malo više vuce da ide da igra, da proba tamo, da taj blink malo bude brži. Ovaj... Ali eto, njegov izbor, vidjet ću. Ma, Lifestealer tu puše, uopšte, njega ne interesuje ništa. Lifestealer lomi, a već je 8. level, skoro 5000 net worth-a.
Da, ide na Radijans, što je dobro, mislim, ovako, malo kakve rasta nestaje ovdje. Ne znam što je ostao tražio ovdje. Ne može apsolutno ništa da uradi. Povlači se sad odavde, sjajno. Pametno igra Fon. Malo pomalo. Ma da. Kljuckaju tamo koliko im treba. Ma da, i zato će i brzo doći Radijans Live Stealera i tu ovaj... Će krenuti vjerovatno neki push, možda neki Roshan, vidjet ćemo šta će tu biti. Da vidimo snajper šta ima, odajte, mislim šta, na šta ide. A dobro, ide na ovaj Hurricane Pike, vjerovatno će prvo da ide. Evo gore, vidimo Shadow Demon pada. Da li će pasti Beastmaster? E, sada je pitanje, pada, da li imaju dovoljno za Life Stealera? Pada i Beastmaster, ne mogu ni Life Stealera dubiti. Nema šanse, ima Face Boots, on može samo njih dubiti. Evo, gledamo ide. Da ima malo više mane, evo, ubio bih, vjerovatno bi bio još nekog. Jedan za jedan na kraju, ali nekako gorak u sustima i posle tog kila. Pa da, evo odlučio se za 20 attack speeda. Boga mi, bit će veliki problem kasnije ovaj Life Stealer, imamo da je 10. level, ubedljivo najveći u igri. Naspram ovih ostalih jednostavno. Tu je snajper kaska za njima, ali... Ovaj... Evo gledamo neku akciju. Gore 3 lane. Pokušaj Dust, ali Riki nije tu. Opa, Shadow Shaman hvata ovdje Life Stealera. Da li će Life Stealer pasti? Ako, sada ne, pak ne. Pada. I pada, 400 čak golda je Tuka dobio ovdje za njega. Stajan sam strike. Pripomogao je dosta ovaj. Inače, ja mislim da ga ne bi ubedio da bio sam strike. Malo uspiju da vrate ovaj netvort i svakako će Life Stealer pružati ogroman otpor kako ova partija bude napredovala. Gledamo Gira koji može samo da gleda. Evo, ovdje će kastovati ulti, možda neće. Evo, sad će da kastuje ulti. Ode Giro, kao da ga nikad nije ni bilo. Gledao je tu, ali jednostavno ništa sem toga više ne može da uradi. Traže ogre magije ovdje, ali... Jurnjava po šumi, treći deo, ali ništa. Vratio se lifestealer na lane. Šamarao rekli ripove opet. Malo bi trebao da uspori sa agresivom, malo bi trebao tu da, eventualno, evo sad, ako ih ima trojica da napadnu, da ubiju jednog. Riki je tu sa strane, stoji. A Life Stealer ima gotovo duplo više zlata nego Kiro. Evo, opet su Dust, pokušaj Dust, ali... I, da li će naći? Ne mogu da ga naći. Mislim da je Dustovan, ali nije. Snajper je uzeo cooldown reduction umjesto damage-a. Pa dobro, to nije došao. Imaće češće ulti, imaće šapnula da baca non stop, tako da. Gore šta se dešava? Gore ponovo vidimo neko komešanje. Nešto komešanje, bilo sam neko. Nešto se jure. Evo. Ovi. Beastmaster i Ogre Magis tu jurcaju po šumi, ali ne može niko ništa. Beastmaster jednostavno ima premalo zlata. Duplo manje od svog protivnika u lane-u, jednostavno mislim da nema. Nije kao game koji je prethodni koji smo gledali. Jednostavno ima mnogo teži zadatak ovdje. Da, da. Naspram njega je ovaj preludi. Osušeni je ovaj Life Stealer. Evo, nije Vokir je pao na midu. Akica je stradao. Da li još neko pada na midu, pada i Shadow Demon na midu. I evo, mi smo tu samo da im vidimo leševe. Da. Saranić ih tu sa strane u šumi. Neće morati puno da gore, kopaju. Gore, prazan lane, što ovaj Sand King može lagano da ostane tamo i da isfarma dva wave-a i da uzme blink. Palimo do blinka 400 golda. Taj blink je donekle, ajde u ovoj fazi meča njegov ključni item i stvarno koliko uspe dobro da iskoristi taj blink, mogu nekog vrlo lako da... Kako ne, Life Stealer može znači, ovaj, da se ulta u njega. Sad, možemo da vidimo ovaj Life Stealerovu magiju ulti, kako se zove. Što da... Infest. Da, Infest u Škorpiju, Škorpija sublink koji baci stun, tračni ili baci ulti, baci stun. Evo Beastmaster u problemima, kreću agresivno njega, ne može ništa. Već ima Sacred Relic ovaj, Life Stealer, tu još 700 golda, 800, eto ga radijacija. Kako zaustaviti ovog Life Stealera, šta uraj? Kao malo pre, ako 4 na 1, da je on bez mane, eto tako može onda jedino se zaustaviti. Mnogo prostora mu je dato, mislim, tako i mora nekad, ali toliko i gore dato Giru, koji ima... Pa, 2500 golda manje od njega, što je mnogo. Znači, možemo ni dan za farmanje, ne znam. Evo Mipo je blink rešio, pao je snajper na midu. Vraćaju malo tu na midu, i to je Akicu ubilo, dobro, fino.
Goldiću 600 zlata za Akicu, pa samo tog jednog ubistva. Pa da. Evo sad već ima point, ovaj point booster da kupi. Vlasti dobro nešto neki gang su probali, on će sad verovatno rage da upali da... Nikakav stav. Tu je Giro, tu je Beast, međutim, pada Banish, tu je ogromak. Mislim da će sada zažaliti što su uopšte i tražili tu nešto. Kreće Beastmaster agresivno. I sam strike završava Lifestealera. I kažemo Invoker, Jesse pošao mali. Sad, da li imaju za ogre, a fali možda još jedan udarac Beastmaster, pada i on, tu je Ricky. I da vidimo šta će odbiti. Sjajan ulti Sand King, ma ubio je, triple kill, Meepo Inzaghi-a, opet hat-trick za njega. Pa najbolji strelac Lige šampinjona Dota 2 u istoriji. Boga mi, ovo je bilo sjajno, nevjerojatno je preokrenuo ovaj fight i vidimo, odličan iskače fight. On na četvrto mesto po net worthu ovde, verovali. Sand King ima odličan game, evo sad on treba, znači, ne znam da li TP ima ni bitno, se vrati lepo opet na lane i opet da farma. Pošto vidimo da ovaj Giro ide šara levo-desno. Evo ide Giro opet, vraća se gore. Evo, Bloodlust kad dobije snajper. Sad ne znam kom je level u Bloodlust od Ogre Magije. Možemo imamo Ogre Magije i Magije. Od Ogre Magije, Magije, samo da vidimo šta ima. Evo, ono napređuje drugu. Sad bi trebao već da se fokusira, znači ajde da napredi do kraja nju. Na treću Magiju, znači na Bloodlust. I da polako kad uzme se radijacija da oni počnu da pušuju. Jer će imati nenormalan damage. Znači Bloodlustovani ovaj... Lifestealer i Sniper, rušit će tavere ko ništa. Iako ima malo damage-a, on brzo će ih... Kreće bismo Snipera, međutim mi smo skrenuli malo, tu je i... Da li će se Sniper provući? Neće se provući, on je mrtav. Ne, nema ništa od toga, sad su krenuli na Beast, ali ne mogu mu ništa. Ne mogu, tvrdi je Beastmaster, evo Ogri, da vidimo da će Ogri uspjeti nešto uradi, keksovanje Ogre. Zajedno sa Kulom, možda naprave dovoljno štete i hoće. Pada Beastmaster, da li će pasti Invoker, što im još bitnije. Iskoristio ulti, Shadow Shaman, Sand King u malim problemima, tu je Ricky, tu je Invoker, pada Sand King, shutdown na njemu, 600 zlata uzima Ricky i sada čini se da je to Kula ili Taver za... Neće biti, ja mislim, zato što su zmijice su mnogo da... U stvari, evo zmijice mogu da dobaci od Taver. Zmije tankuju, a ne ipak udara Shadow Shamana. Za to vreme Giro ruši gore, a za to vreme Lifestealer farma, evo, porušen tower gore, Giro je uradio dobro stvar. Odlično, krenuli su malo u prednost tim netvrtom, vratili su se ovim sjajnim ubistvima, vidimo Rikija stalno scoutuje, stalno daje vision, stalno pokušava jednostavno svom timu, o, pa uhvaćen ovde Ogre Magi, ali nema. To je poenta njegov, to je poenta Rikija da radi, jer vision je jako bitan u Dota 2. Sad vidimo, nema jedan ward na mapi, eto, a Ricky znači mnogo, tako da, evo ima ovde ward. Sad će mu denyo, taman ih je stavio, i rekao, he he, ja sam stavio ward, a ovaj mu denyo, eto. I ništa. Doviđenja 100 golda, morat će da radi drugu smenu, da zaradi još. Ili nešto preko vremena. Pa preko vremena. Na bot lane. E, pa to. A Lifestealer i dalje čekića, ono, uopšte, ovaj... Farma li farma? Evo se vidimo i snajper da je prešao na offlane vamo da farmuje. Dobar stun set Kinga, evo, to je to o čemu smo pričali. Ali nema, evo Visiona sad, Akice, pozdravi se. To je to, Ricky, sad će i Ricky verovatno izotvarati. Pozdravio se i Ricky, pozdravio se i Invoker. Da vidimo da li je završena radijansa na Lifestealeru. Da, da, to je to, o čemu smo pričali, sad će i prvi i drugi tower. Lifestealer lomi. Ma, sad će i prvi i drugi tower, da je tu snajper, to bi bilo... Brznici su probali da se transformišu dole i da stignu Gira, ali... Giro moga da bega ovde jednostavno. Ima Facebook. Par sekundi duže, mislim, da bi bilo čupavo za njega. Videli smo na šta ide, mislim da Lifestealer ide na Solar Crest sledeći item, što je jako dobar item. Evo, već ima jedan deo njega. Znači, smanjivaće armor ljudima, primaće više damage-a s ovim Radiansom, mislim da će ljudi baš brzo nestajati. Evo, i on je skinut tower, među vremenu je skinut. Sada vidimo kakav plan imaju. Možda da se usmokuju nešto, da probaju. Definitivno imaju priliku za tako nešto, da, to bi možda bilo i pametno. Ponosu oni, da kažem, prešli malo prednost i treba da iskoriste taj ogroman network na Lifestealeru nekako. Da. Kao da je slabo neka inicijacija, kao da je slabo... Jednostavno želi da farma, želi još više da poveća tu razliku i... Mislim da se on će da završi sad, evo da imamo ovde.
Neće pasti Shadow Demon ovdje. Zagrize Shadow Shaman više nego što možda šažvaće. Da, plave Shadow pada Ogre. 2 kila supporta, nije loše. Boga mi. Shadow Shaman je pao. Pao i Shadow Shaman i pao i Riki. Da, oni čekaju sad, evo sad. Sad će da završi Solar Crest, još 30 golda i on ima Solar Crest. Mnogo, mnogo izjednačen meč. Evo ga Infest, Infest da vidimo šta će sad da urade. TP ide dole, iza tavara. Ovo Beastmaster je tu. O, ga je navukao, ne može ništa, Beastmaster gotov je. Ma jaki Cemar tako ostane. Sledeći, protiv ovog Lifestealera bukvalno ništa ne može da uradi. Ma kaki double kill, 10.000 golda ima Lifestealer, sad će Solar Crest da napravi. Snajpera čak ni nema u fajtu, on ide tamo, puca farma. Uopšte ga ne interesuje šta se dešava kad ima ovaj Lifestealera u svojoj ekipi. Fon deluje mnogo ubedljivije nego što sama tabela govori. Znači ovde, evo, sad im je tek malo skočio netvrt posle te kule, posle tih ubistava, ali neko su stvarno delovali dominantno sa tim Lifestealerom, evo, do maltene malo pre, neko se to nije videlo na tabeli, ali evo sad nekako, kao da se sad sve zakuvalo, krenulo, da se kotrlja, oni su pravili neku, da kažem, grudvicu, polako, onako, guriju niz brdo, ona postaje sve veća i veća. Ono Tuskar ovo, Tuskar što je. Eto, i onda kada bude udarila, ima sve da razbuca po mapi. Ha da, evo, čemu smo pričali, evo, ide push sad, nema potrebe, bilo šta se čeka. Oni sad mogu da završe ako hoće ovaj game, bukvalno. Mnogo jak, evo, Lifestealer je udario jednom čoveka i skinuo mu 300 kg. Jao, kako lomi Lifestealer ovdje. Samo treba infest, tako je mrtav je Lifestealer, nije imao 10 infestove. Škorpija nije loša, da vidimo šta će da uradi. Odličan ulti Škorpije, pada Beastmaster, ubit će dole i... Ma Invoker, ma doviđe. Ode Invoker, Team Vipe u 21. minutu za Fon. Uzimaju nove talente, 57 Storm DPS-a, Sniper, 400 attack speed-a, Invoker. Veći damage za Meteor. Jedino što je dobro za PBF, što su pali i Sniper i Lifestealer. Inače da je i Lifestealer proživao... Vrlo brzo i došli do baze. Da. Definitivno bih ovaj... Tako da sada kratki predah, vidimo ovde neke signale na mapi. Markiraju gornji deo mape, tako da će im to vjerojatno biti neki sledeći fokus. Vrat će pokušati počiste te Ancient-e tuda i ostalo, crtaju sad neki list. Zlatno Lovorov koji srcuje neku taktiku, kreneš malo napred pa se vratiš, pa onda udariš jako po sredini, pa onda ponovo blago u desnu. Da, da. Bili su prisutni na likovnom, vide se da umeju da crtaju. Svaka čast. Likovno bitna disciplina u životu svakog mladog Dota 2 igrača. Pa kako ne. Evo, Lifestealer, uopšte, on samo pali Rage i bije po ljudima, ali mislim, mora Infest da uradi, evo, Infest, da vidimo šta će desiti. Pada ovde Beastmaster, odmah. Pada Rage, za 4 sekunde se vraća, samo da preživi malo. I ovaj... Sand King. Ma greedy, greedy build ide ovaj Burn. Burn, počisti seče, ultra kill Burna. Team Vipe, posle samo 2 minuta, novi Team Vipe. Ma zapevo im je opet svi su živi. I da li Bogoslovija uopšte ima šta da traži sad ovde? Ne. Zapevam je pesmu Doviđenja društvo staro opet. Voli Mitra Mirića dečko, poubio ih i ko ništa. Evo vidimo Greedy Billy na Senji Jašu, uopšte ga ništa drugo ne zanima. Biće im potrebna prava neka viša sila ovde da zaustave tog Lifestealera. Da, da. Možda, možda ako Raiden, Sub-Zero i ovo dođu da im pomognu ili tako neki. Ili im ubaci još 2-3 heroja da igraju za njih, ali ovako Lifestealer ih je pojeo. Beastmaster, nema na oni njegovi živuljki, nema tog puša, ništa od njega ne dobijamo. A vidite Lifestealer da izgladne, on ih je sve zaklao i evo, polako već dobija na masi, gruva se, pojeo i one svinje, pojeo onog skeletona, sve je pojeo Beastmaster. Sada će zmajeve. Sada će njih da počisti lagano. Koliko su kalorični zmajevi? Je pa ne znam, mislim da su jako kalorični, ali on ih guli onako lagano. Ima puno kože. On će sam malo da se vozi u ovom zmaju. On je sad njegov podanik. Vidimo kao onaj zmaj iz ovaj... Kako se zove film? Hobbit? Ne, Hobbit, nego Gospodar prstenova. Da, kako se zove zmajevi? Zaboravio sam sa stavom i mozak. Oni crni što ih jašu. Crni, crni, crni. Oni ozbiljno bezobrazni. Aha, oni zli zmajevi. Da. Ali evo, on se zezo s njim. On ide, bljuje vatru. Pa da, sad će on sa zmajevićem malo da puše. Boga mi,
Da mi neko priča da može da igraš Zmaja u Doti 2, ne bi mu verovao. Vada. Ali evo, vidite da može, evo, ruši kulu, može. Ima gomilu helta. Sad će krenuti ovde na Riki, ja pokušao da ga nađe. Ovo je svinjicu. O, jedan Zmaj protiv četvoro ljudi, na kraju ipak Zmaj mora da se povuče. Da. Ne može baš toliko jako da bi, ali kida ove klipove, ove kripove, kao što vidimo, Vatra ih jednostavno žvaće i bit će to novi turret ovde. Pa njemu je gotovi Senji Asha, ovaj, sad će verovatno i to da kupi i onda će baš biti pre. Shadow Shaman u problemima, pogađa ga, snajper! A, kakav headshot i mislim da je to, mi po Izagi. Ovde, zapravo, ma, doviđenje. Pada Giro, pada. Ma, Lifestealer nema ni da bije više. On je stajao sa strane. Shadow Shaman, Power Riki. I vi kao, ajde, djeca, tuci ti se malo. Ostao još Invoker koji može samo da gleda i da plače. I da se moli da... Invoker može ovaj logorsku vatricu napraviti u bazi i da sačeka da ovi poruče sve i da da ovaj GG. To je sve što može. Samo da ovo bude što bezbolnije. Pa evo, sad će ga nisjeću. Pa je sad ovo. Op. Jedan, dva, tri. Odimo. Četiri i još jedan. I malo je padao, malo je padao Lakica da umre. Uhvatili su Sand Kinga, jednostavno ne mogu ništa sa njim. Sand Strike promašuje. Jednostavno, Lifestealer, nezaustavljiva sila u ovom meču. On ne, na lupu, jao, Rasto će da pade. Aj, jao, koliko. Kakav ova brašina, ništa tu njemu ne smeta, Radiance je tu. Šamara sve. Neverovatno. Ja da sam Lifestealer ne bi ni išao iz bazi, ja bi im tu stavio u bazi malo. Šta će? Gde će biti? Po što ima kurira, donećemo šta mu treba. Evo, Mipo se teleportuje. Lepo je ovo iskoristio, taman. Pa da, brzo će se obnoviti. Mišljim, više mu to ni ne treba. Brik je evo difuza luzo. 14.000 net vrta za momke sa fona. 26. minut, da li probati nekog roša na sad? Imaju ispušene lane-ove, imaju vardovanu celu gornju stranu. Evo vidimo i ping, i da, savršena prilika se uzme Roša, mislim da Lifestealer to može čak i sam može da odradi. Mogu, mogu, Roša ne može lagano sam da uzme i to je to. Malo kao da se razmišljaju, čekaju, ispušao će i ovaj mid. Vidjet ćemo sa šta će. U, kreću agresivno, Riki Invoker na snajpera, ali uspeo je da im kidne, neko se izvukao za dlaku. Proveravaju Roshan ovde, znaju da će to biti sledeća meta, kreću sad agresivno ovde, ali pada Beastmaster, sledeći Invoker, ne može ništa, još jedan udarac Lifestealera. Invoker otišu Shadow Walk, ovaj nije mogao da ga stigne. Da li je Shadow Shaman sledeći, verovatno jeste, Riki, pao, Giro, pao, Invoker ponovo jedini preživeli. Pravuku se Invoker, samo zbog ovog Shadow Walka. Akica može samo da gleda i da plače, vidimo GG, povik je ovdje na chatu. GG, evo, to je to. Beastmaster je dao GG, ne znam da li cela ekipa. Verovatno ide neki surrender i jasno je da nema ovdje šta se radi, bio bi to Roshan i push do kraja. Ovako, bolje da kupe malo vreme za pauzu, da odu da se okrepe, se odmore, da im ne daju tog Lifestealera. Da, malo da se umiju i Milen. Tako je, malo još da razmisle šta mogu drugačije da urade. Lepo je ovo delovalo, lepo je izgledalo, dok Lifestealer jednostavno nije postao nezaustavljiv. Dok nije uzeo taj lane i totalno izdominirao nad njim. Mnogo, mnogo prostora je dato Lifestealeru, mislim kao i ovom Giru, ali Giru tu ne iskoristio, vidimo on ima Forstaff i ovaj Jašu. To je smešno, odnosno Lifestealera koji ima 3 odlična itema i 20 level, ali mislim tu kojih iz 3 udarca. Kao Muhammed Ali nekada dano, last hitova je... u kom, 26. minutu, što znači odlično, da je čistio farm. Sve wave-ove. I 13 killova ima, i 224 creepa, nije mogao bolje. Nije mogao bolja partija za Lifestealera da bude. Snajper je tu malo pripomogao, ali ništa specijalno. Evo više, mi po Inzaghi i Burn su pobedili game. Znači, pričali smo o tome, Infest je bio, uletio, ovaj, baci dobar ulti, sa Sand Kingom, Lifestealer iskoči, pojede ih i tu nema šta, to 3 čoveka minimalno padaju. Mnogo, mnogo lepo, Foni onako nekako obazivo startovao, nisu odmah kretali, tezu se farme i oduzmu svoje iteme, snajper odlične pogodke je imao, iako možda nije imao velike uticaje ovde, jednostavno bio bačen u snake upored tog Lifestealera, igrao solidno, čekao svoje trenutke kad je trebalo pogodio, kad nije bežao nazad i jednostavno pustio svog igrača ga donosi do pobjede. Nije mu uticaj snajper neki specijalan, to je uglavnom Lifestealer odradio svoje stvari, Sand King koji ima odličan lane, bez obzira na to, ja sam mislio da treba po meni više da ide da farma Vucu, ali eto, on je odlično odigrao, postao roaming, ostavio tamo lane i to je to. Snajper čak nije bio u pola fajtova, Lifestealer ih je sve samo
u jednom momentu, uz početka game, on je krenuo malo gridi, malo je počeo da ih puše, da se bije kod njihovog tavera, međutim, posle se povukao, očigledno dobro komuniciraju, što se vidi. Tako da, eto, pobedili su zasluženo. Zasluženo, su GG, eto. Čak im nisu ni rušili tamo. Tako je, nisu morali da se muče. Ni baraki, mada. Odlična partija, stvarno, Fona, zasluženo su pobedili u prvu partiju, eto, sad je na bogoslovima, pokušaju, ako već nisu mogli da ih pobede, makar da izjednači, da uzmu taj jedan dragoceni bod, jer će im neverovatno mnogo trebati ukoliko žele da se takmiče za to četvrto mesto. Mi imamo kratku pauzu, ali vrlo brzo se vraćamo, tako da ostanite uz nas, ne idite nigde, jer za par minuta se vraćamo u drugi meč između Fona i Bogoslovije.